ombudsman dobio pritužbi do sada od kada ste vi na ovoj poziciji na teritoriji Srbije? Nije broj pritužba bitno porastao, ali je bitno broj obraćanja ljudi, što je ono najvažnije, a to je da građani stiču poverenje. Oni vrlo dobro znaju da institucija ombudsmana nije jedina institucija koja može pomoći, ali ono što je meni jako drago, a to je da i kada ne znaju svoja prava, oni se obrate nama, da mi koliko toliko objasnimo ono što drugi nije hteo da im objasni. Kad kažem koliko toliko, jer ono što mi mnogo očekujemo, to je nov zakon o zaštitniku građana koji će dati šire ovlašćenja, nama će dati mnogo veći posao sa postojećim kapacitetama, ali mi se posla ne bojimo, i koji će omogućiti građanima Srbije da brže rešavaju svoje probleme. To je nama najvažnije. Onaj problem koji se rešava sporo, niko nije time zadovoljan. Zato je i institucija zaštitnika građana uvela hitnu službu, kako bi mogla da reaguje momentalno kada se problem uoči, bez obzira da li je on prijavljen ili mi o njemu saznajemo preko medija. Kako je iskustvo sa građanima iz Jablaničkog i Pčinjskog okruga kada su u pitanju sve ove stvari koje ste pomenuli? Znači, informisanost, obraćanje, koliko ljudi znaju zapravo, šta sve mogu da, tako kažem, uslovno rečeno, zatraže od ombudsmana da im pomogne? Ono što nam je važno, to je da u novi zakon o lokalnim zaštitnicima uvedemo obaveznost uspostavljanja kancelarije zaštitnika građana, kako bi u lokalnim sredinama postao lokalni ombudsman, jer su najčešće problemi lokalni. Što ste konkretno odgovor na vaše pitanje bio bi da su nam se retko obraćali, i moja pretpostavka je zato što nisu bili upoznati sa svojim pravima i mogućnosti da se obrate ombudsmanu i da on reši njihove probleme. Hvala mi na ovome, zato što će to praktično biti naša smernica da više posećemo taj kraj i da informišemo građane. Kakav je rad kancelarije ombudsmanu Bujanovcu, Preševu i Medveđi? Izuzetno dobar. To je mesto gde mi imamo jedan, da kažem, deo svoje kancelarije, i naše kolege zaista vrlo, vrlo predano rade i u toj stalnoj, svakodnevnoj komunikaciji nam ukazuju na probleme koji se tamo javljaju. Kakav je vaš utisak, koji su problemi koji najviše muče građane ovog dela Srbije? Imovinsko-pravni, to bi mogao da kažem momentalno. Ti imovinsko-pravni problemi se često nalaze i kao osnov za sve druge probleme koje se nalaze pred zaštitnikom građana. Deo toga mi možemo da rešimo, deo toga moraju da reše sudovi. Ali ono što sam govorio od početka stupanja na ovu funkciju, da sudovi moraju uložiti više napora da građani brže dođu do svojih prava kroz sudske presude. Uostalom, to sam više puta naglašavao. Ako je najveći broj obraćanja građana Republike Srbije sudu u Strasburu iz razloga što sporovi ili postupci dugo traju, što se ne ispoštuju presude, onda to ukazuje da se tom segmentu našeg društva mora ukazati posebne pažnje. Kako iskustvo ombudsmana kada su u pitanju manjine, naročito one koje žive na jugu Srbije, pre svega mislim na Bugara, ali pre svega i na Albance i na Rome, koliko se oni zapravo obraćaju i koji su problemi na koje se oni žale? Ono zbog čega se nama građani iz tog dela Srbije obraćaju je adekvatan svim obraćanjima građana Srbije sa određenim specifičnostima, a to su pravo na jezik i pismo, upis u matične knjige, upis u javne knjige i izdavanje dokumenata koji su specifični za tu sredinu. I inicijativa koju ste vi pokrenuli, a koja je izazvala različita tumačenja i različita osjećanja u medijskim udruženjima, jeste ova inicijativa o zajedničkoj platformi, a tiče se zaštite novinara praktično. Šta ste vi imali na umu i šta bi ona trebalo konkretno da znači? Stalna radna grupa bavi se napadima na novinare, kada ti napadi praktično ulaze u domen prekršaja krivičnih dela. To je samo jedan deo, i to manji deo onoga što mi možemo nazvati pritiskom na poslanike u medijima. Diskreditacija i ono što poslanike u medijima najviše vređa, a to je njihovo izdvajanje iz grupe svojih kolega prilikom određenih konferencija za štampu, obraćanja funkcionera u okviru nekih zajedničkih konferencija. Također, ono što je isto tako važno, a što maltene se i ne pominje, to je njihov ekonomski status. To takođe može indirektno činiti jedan od vid pritisaka na ovu struku. Mi smo smatrali da jedna zajednička platforma koja bi sve to evidentirala
je pravi način da se ti problemi na jednom mestu evidentiraju. Kakav je vaš utisak i kakvo je vaše iskustvo zapravo sa zvaničnim organima kada su u pitanju pritužbe građana i rešenja koja vi donosite tim povodom? Da li su spremni da sagledaju i odgovore pozitivno? Kako koji? Negde imamo jako dobru saradnju gde se odmah postupa po našim preporukama. Negde se praktično ne oglašavaju povodom naših preporuka. Šta se onda mora raditi? Onda morate vršiti non-stop pritisak na njih da postupe po preporuci, jer moraju da shvate da naša preporuka nije ono što mi samo želimo iz razloga da bi nekoga zbog nekog propusta, da tako kažem kolokvijalno, prozvali, već da se mora izvršiti obaveza koju ti organi imaju prema građanima. Hvala na ovom razgovoru. Molim.